Direktorka osnovne škole Vladimir Nazor u Đurđinu, Ljiljana Dulić, domaćica današnjeg skupa, istakla je značaj renoviranih školskih prostorija. Našem selu uopšte obnova svlačionica znači veoma puno, jer jednostavno deca, ni fudbaleri, pa člani fudbalskog kluba Đurđin, kojih je sve više i više, znači imamo 60 dece koje koriste ove svlačionice kao fudbaleri i fudbalerke, a inače naši svi 120 učenika koriste, bi koristili ove prostorije kao svlačionice, naravno sad će koristiti, nismo ih puštali, ove prostorije su totalno nehigijenski bile, uređene sa padanjem plafona i tako, to stvarno je bilo ružno. I jednostavno čak i sanitarni inspektor je rekao da se ne preporučuje, a mi nismo koristili, znamo da to nije u redu. I stvarno, pošto nikako već, evo 2001. od kad sam tu, stalno se govori, bit će sala u Đurđinu, neće biti sala, pa nekako nije bilo ulagano adaptacije ovih prostorija, jer smo čekali da će biti sala, poslednji taj neki nalet je bio od 2008. do 2010. da će biti izgrađena sala u Đurđinu. E, pošto smo vidjeli da od te investicije nema ništa, onda je gospodin gradonačelnik, ja to rekao, dao ponudu u stvari na neki način da se renoviraju samo ove svlačionice, prostoriju koja je bila priredba, to je naša mala sala za fizičko, imamo 5 hektara terena, travniti, futbalski, asfaltirane terene, to se trudimo da održavamo i ova svlačionica nam jako puno znači. Zadovoljstvo nakon obilaska adaptiranih svlačionica nije krio ni gradonačelnik koji je sa saradnicima obišao prostorije. Prošle godine smo bili tu sa gospodinom Ostrogoncem, pozvali su nas i direktorica osnovne škole i predsjednik fudbalskog kluba, da imaju problema vezano za samo funkcionisanje u smislu i fizičkog vaspitanja i samo funkcionisanje fudbalskog kluba, pošto su svlačionice i ovaj deo koji koristi i škola za svoju fizičku nastavu, gde su svlačionice i faktički gde su ovi delovi, gde su sanitarni čvorevi, tuševi i tako dalje, da jednostavno su u takvom katastrofalnom stanju bili da ni fudbalski savez više nije dozvoljavao da se ovde odigravaju utakmice zbog toga što su bili potpuno neadekvatni, a s druge strane za decu je bilo opasno, opadao je već i na neki način tavanica i tako dalje. I onda smo odlučili da izdvojimo iz budžetske rezerve sredstva. Napravili smo prvo projektnu dokumentaciju, posle projektne dokumentacije smo krenuli realizaciju i otprilike 1.400.000 dinara je sve ovo koštalo ovde što je urađeno. I sada i škola ima sređene svlačionice i uređen ovaj prostor, s druge strane fudbalski klub ovo možda koristi. Evo, posle ne znam koliko, verovatno 50 godina ili 40-50 godina ovaj prostor je obnovljen, sređen. I mislim da, ja se nadam da će i deca i članovi fudbalskog kluba koristiti ovo za svoje potrebe i na neki način smo stvorili jedne normalne uslove da i fizičko vaspitanje i svlačionice mogu da se koriste, s druge strane i fudbalski klub možda koristi ove prostorije. Ovo je, tako da kažem, jedan mali znak pažnje od strane lokalne samouprave da obraćamo pažnju i na prigradska naselja, da ne investiramo samo u gradu i užem centru, nego gledamo da pazimo tamo gde imamo mogućnosti, tamo gde možemo, pokušavamo da rešimo neke probleme koje decenima nisu rešavali, a koji tamo u lokalnim sredinama ipak pomažu tim ljudima da mogu da funkcionišu i da stvaraju jedne normalni životni prostor i faktički jedno normalnije uslove za rad i funkcionisanje.